Ono što ću reći je da ćemo prvi presek za večeras napraviti u 1:15. Tako da vidjet ćemo, vi glasajte, ne dozvolite da večeras u ovom vanrednom izbacivanju ispadne baš ona i za drugar koji je vama najsimpatičniji ili neko od vaših favorita. Hajde da samo prokomentarišemo i sve to što... Kako vam dele Zvezdan Slavnić? Je to neočekivano. Je ušao u zadrugu, kažu za sada, jedan od i tekako ozbiljnih favorita publike. Pa, ja, da budem iskren, nisam nešto puno pratio zadrugu bez obzira na sve. Imao sam puno obaveza, malo kasno počinje, a onda dugo traje, pa to teško sve ispratiti. Ali mi se dopao, ako samo jedan trun ima od svog oca, mora biti dobar momak. Bez obzira na, svi smo imali tu i tamo određene probleme u životu, pa i on. Ali mi je momak na svom mestu i ok je momak. Maja Marinković, evo tu priča se, pa je taj poljubac između nje i Marka Markovića. Kako vam oni deluju kao par? Maja. Ili je on previše možda miran? Maja Marinković je moja ljubimica. Ja sam tih mesec dana koje sam proveo sa njom uživao u njenom udruženju i njenoj jednoj finoj pažnji i poštovanju kao starijeg. A ja sam nju isto tako gledao kao ćerku. I ostala mi je baš u lepoj uspomeni. Ja bi to onako kratko nju prokomentarisao, o đavo nad đavolima. Ali je pozitivna, ima dušu. Jeste. I ta njena duša je vodi nekad i malte ne u ambis, ali se nekako čupa i dobra mi je ona. Ona je za ovu priču vrh vrhova. Jeste. I hajde sada da pogledamo oko čega su se posvađali Maja i Uroš Ćertić na pretresu nedelje kod Milana Miloševića, a ja vas podsjećam, dakle, u 1:15 pravimo prvi presek za večeras, tako da glasajte, nemojte da dovedete, pa eto, svog favorita u tu situaciju, tako i ljubavi. Ako ne daješ dovoljno sebe i dovoljno srce i duše, u ovom slučaju SMS-ova, onda ostaneš bez nečega. Tako da ne dozvolite to da se desi baš večeras. Gledamo Sukup Majić Ćertić.